U svakom mestu gde ljudi žive, bez obzira da li je u pitanju selo ili grad, važno je da se u njemu osjećaju bezbedno i slobodno. I da imaju miran život u kome će moći da rade, privređuju, ostvare porodicu i uživaju. Oduvek je važilo pravilo da su manja mesta nekako bezbednija i mirnija za život, ali to ne mora uvek da bude tako. Na bezbednost ljudi utiče mnogo faktora. S obzirom da se Šid nalazi na tromeđi na granici Srbije sa Bosnom i Hercegovinom i Hrvatskom, on ima svoje specifičnosti po pitanju bezbednosti svojih građana. U poslednje vreme, od kad traje migrantska kriza, Šid je bio posebno interesantan, jer se nalazi na samoj granici sa Evropskom unijom, koja je u najvećem broju slučajeva i krajnji cilj skoro svih migranata. Otvaranjem 3 prihvatna centra na teritoriji opštine Šid, od kojih je jedan bio smešten u užem centru grada, u prethodnom periodu je dolazilo do određenih incidenata. Osim uobičajenih incidenata koji utiču na bezbednost građana, a koji se dešavaju i u drugim mestima, Šid je specifičan i po nemilim događajima u kojima su učestvovali migranti. Izmeštanjem prihvatnog centra za migrante iz samog grada dovelo je do značajnog smanjenja broja krivičnih i prekršajnih dela i povećanja osjećaja sigurnosti kod građana opštine Šid. U prethodnom periodu bilo je više krivičnih dela, teških krađa, razbojništava, pa čak i jedan pokušaj ubistva, a bilo je sukoba između samih migranata, što se sve negativno odrazilo na osjećaj sigurnosti građana opštine Šid. Kakva je trenutna situacija, s obzirom da prihvatnog centra u kome je bio smešten najveći broj migranata kod železničke stanice više nema i šta građani misle o svojoj bezbednosti, čućete u anketi koja sledi. Jel se osjećate bezbedno po pitanju migranata? Osjećam se što imam. Nemam ništa s ljudima. Oni svoj život živi mi svoj. Ne smeta vam što ih ima u gradu? Pa ne smeta. Ne osjećate se ugroženo? Ne. Zastavio da sam bezbedan. Nemam nikakvih problema sa njima. Ne znam. Možda i malo manje ima, sad se leta sezona pa se zavljuče u parkovima. Što u principu nemam problema sa njima. Da li se osjećate bezbedno u gradu Šidu po pitanju migranata? Kako da ne? Oni idu svojim putem, mi idemo svojim. Verovatno ih je neko zlo naterao da dođu. Nisu došli tek tako. Ja nemam stvarno s njima problema nikakvih. I ne treba i dirati, oni svoj posao rade, bore se da pređu negde, da odu u neke zemlje druge. Pa ne bi rekla baš. Samo dosta se je smanjilo ovde. Ali još ih ima gore na Principovcu i oni idu ulicom, ja sam u Berkasovu, i oni idu ulicom i baš nekako idu i po 5-6 komada ih ide zajedno. Pa nismo baš, ne, bojimo se mi stariji koji živimo sami, Boga mi se bojimo. Sad ih je manje po Šidu, ali bilo je jako strašno je bilo. Potpuno, ja sam blizu stanice, nikad nisam imala problem nikakav, stvarno. Osjećam se potpuno bezbedno.